et la famine, dans les villes et dans les champs, à l'appel du grand Lénine, se levaient les partisans. U slučaju napada na našu zemlju i na naš narod. Dans les villes et dans les champs. Snage. Najavljena su i nova ulaganja. Što se ja bavim ovakvim stvarima i što nemam nekog pametnijeg posla u Srbiji, nije sramota ni mene. A da li to Srbiji donosi nekakvu štetu, gospođo Vuksanović? Ja mislim da da, zato što na tome se vaspitavaju generacije ili prevaspitavaju postojeće. Nekako ljudi se lako identifikuju sa Ko se identifikuje ovi sa vaši nekim 3 idiotom? miliona. Dans les villes et dans les champs. Su jaki te mehanizmi zbog moći televizije, zbog toga ja stalno apelujem na vas, vi ako već želite da se igrate, postoje kreativni načini da iskoristite mediji i da se borite za kvalitet, a ne za još veću idiotizaciju auditorijuma. Prosto to jednom pametnom čoveku ne treba da bude izazov. Političari su napravili od Srba nesretnike. Ali vi dodajete na to. Vi ste političar u malom, vi se bavite društvenim životom i kreiranjem i rekreiranjem istog. Znači, politika je daleko opasnija nego što je ova bezazvena narodna zabava. Politika i televizija su podrška. Kao da igra meč. Da postanem life coach, predamnom su stajale najmanje 2 prepreke koje su me plašile. Prva je ta da life coaching kod nas još uvijek nije dovoljno poznat. Kome ću biti life coach kad tako malo ljudi zna za benefiti life coachinga? Je bila ta da sam već imala istoriju pokušaja i odustajanja i plašila sam se da će ovo biti još samo jedan dječji hir od kojeg ću vrlo brzo odustati. Politika i televizija su podrška jedna druga. Vi ste političar u malom. Što bi se desilo kad bih vam rekla da je vaš strah pokazatelj onog puta kojim treba da kročite? Ne govorimo o strahu od letenja ili o nekakvom iracionalnom strahu od mraka, babaroge ili insekata. Ta priča ide. Ujutru ustajete, pijete prvu jutarnju kafu, na izlasku iz stana ljubite svoju dušicu, odlazite na posao, tamo rutinski obavljate sve zadatke koji su stavljeni pred vas, u potpunosti i fizički i psihički umorni, a potom idete u krevet na spavanje. Vi ste političar u malom. I makar ovo naoko djeluje kao uobičajen život, jedan dan vam samo sine da vi više niste sretni. Vi ste političar u malom. Da uopšte ne osjećate da ste ispunjeni životom. I da vi ste političar u malom. Vam nešto neprestano nedostaje. Vi ste političar u malom. Kada bih ostvarila taj san o kojem oduvijek maštam, kada bih pokrenula svoj posao, kada bih promijenila karijeru. Vi ste političar u malom. Kada bih učinila nešto novo, drugačije, divlje, nešto zbog čega bih na sebe bila ponosna. Međutim... Znači, vi ste političar u malom, vi se bavite... Los días de Balachayev, los soldados del sol.